Jebate, Joey, pa on je mrtav. Ne, ne, nemoguće, nemoguće. Nemoguće. Ja imam neki osjećaj da je ovdje neko bio pre nas, razumete? Nemoguće, ljudi, kao da nije bila sama. Nemoguće! Kako je umrla, jebate? Možda je neko ubio. Kako je umrla? Kako? Koga briga? Čija je crkva, zar Bog? Nije jedan... Ma prestani, nauči da se ponašaš! Ti treba da daješ primjer svom bratu i sestri, a ne da im daješ loše ideje. Ali što ima loše u tome da čuju kako zvuči sloboda? Ma dok si pod mojim krovom, ima da se ponašaš onako kako ti ja kažem, je ti jasno? Kako? Kako, kao ti? Da sam tiha, da se ne namećem, da nemam svoje mišljenje, da nigde ne zakasnim, da se ne daj Bože uspavim. Da sam stalno nasmejana, da slučajno ne zaplačem, da se toplo smeškam i kad mi nije ni do čega. Da se stidim, da ćutim, da ne dišem glas, da sam poslušna, da sam manja od makovog zrna, da ne postojim, jel to? E pa onda neću da živim pod tvojim krovom, ali ne skora! Zgubit ćete sebe. Nemate vi pojma šta je to sloboda mrš! Pa ćeš pljuv? Izgledaš mi kao da ti treba pljuv. Šta ti mene zajebavaš, a? Ne. Ajde, ajde. Neko te iznervirao, a? Da. Svi me nerviraju, bre. Hoćeš na pivu? Hoću. Hoću, opet imaš pare da platiš. Im. Super, ja sam Janis. Znam. Otko znaš? Otko znaš, jel to sa onog glupog plakata iz škole, to si vidio, jel da? Ne, sad sam te slušao u country klubu. A. Super pevaš. Aha. Ja sam Grant. Novi ovdje. A, da, da. Nisam te viđala ranije. A došli smo pre neke godine na... A. Ćao, da je posao portartu. Portartu, jebena. Jebena rupa. E, nije ništa veća rupa nego ona iz koje sam ja došao. A voliš blues, da? Obožavam. A... Hoćeš sa mnom na jedno mjesto? Ajde. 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 Sam u svom umu
pokušavam da stavim tačku. Jebi se! Jebi se! Puši marihuanu kad god mu! Puši marihuanu kad god mu! Nisam voljela taj vibe, jer ja, i kada bih uzela LSD, ja bih stalno bila u nekom tripu. Kako ću da nestanem, i više neće nikada da se vratim, ali ja ne želim da nestanem. Ja ne želim da nestanem. Ja ne želim da nestanem. Na heroin.
heroin je bio do jaja.